za mene ste vi jedan svetionik. Dakle, usmerivači kuda treba da ide romska zajednica kada je u pitanju njena puna afirmacija i integracija u srpsko društvo, ja ću reći u društvo kulturnih zajednica koje pre svega veruju pod jedan u obrazovanje. Jer obrazovanje je preduslov svakog drugog angažmana, i političkog, i ekonomskog, i svakog mogućeg drugog. Bez toga to naprosto nije moguće. Mi znam, naš velikan Sveti Sava nam je govorio da mi ne možemo biti prosvetljeni. Dakle, svetlost u životu ne možete imati bez obrazovanja, bez prosvećenja. Dakle, onaj čovjek, uslovno rečeno, koji zna koliko ne zna, on je dobar čovjek. On se upućuje na drugog čovjeka da bi tu informaciju dobio. Jer on jednostavno, danas sam pominjao Dučića, on jednostavno zna logiku da je najgore pitanje, zapravo najgora stvar je kada čovjek ne zna šta hoće. Ali ima kada je još gore. A šta je to? Kada ne zna čovjek šta može. Sa obrazovanjem shvatamo koliko možemo, koliko mogu drugi i koliko ti mostovi između nas su značajni. Ali kako uspostaviti most, jer kaže most se gradi sa obe strane, ako druga strana nema intelektualnu elitu? Kako zajednički da osmišljavamo budućnost ako među Romima nemamo intelektualnu elitu? Hvala Bogu imamo, ali u nedovoljnom broju. Hvala Bogu imamo i političke predstavnike, nedovoljno, ali vi ste tu da promenite tu sliku. I sada više nije pitanje koliko vi u ovoj generaciji, nego koliko u sljedećoj generaciji će biti vas. Koliko mladi koji sedi u preškolskim ili onim osnovnoškolskim u razrednoj nastavi od 1. do 4. veruje u obrazovanje. Najvažnija je sada stvar da posejemo seme vere. Da verujemo. Jer mnogi će doći u školu, ali otići će. Možda će im roditelji koji nemaju dovoljno vere u obrazovanje reći da je možda važnije da uzme mikrofon ili instrument, što ne sporim da je dobro, jer i to je stvaralaštvo na svoj način. I tu ne možete raditi ukoliko niste se posvetili kreativno u svemu tome. Ali obrazovanje je jedan moćan kanal vertikalne pokretljivosti. Znate, možete se vi baviti i sportom, i to je jedan kanal pokretljivosti. Jokić zaradi $100 miliona. Đoković. Možete se baviti politikom, i to je. Ne mogu baš previše da hvalim, ali znam da je Josip Broz Tito bio potpuni anonimus i Che Guevara i ostali su postali veliki. I na kraju i Putin je bio niko i ništa dok se nije počeo baviti politikom. Ali obrazovanje je najuniverzalniji lift kojim se putuje u više strukture društva. Bilo koga. Zato vas molim da istrajete u tome, ali pre svega da mobilišete one koji su iza vas, koji čekaju. One okice koji su zagledani i gledaju vama uzore. Da im predočite koliko je važno, to se u psihologiji zove self-koncept, da osnaže sebe, svoju ličnost, tako što neće pripadati nekim, hajde kažemo, stereotipima koji su prikačeni za sve nas. Svako na neki način trpi stereotip. Pa kad kročite negdje u Nemačkoj, oni kaže, vi ste iz Srbije. Ma da. Ili negdje, da se našalim, postoji stereotip i za mene, a i za vas. Moram priznati da možda ima za Rome više stereotipa. I to je tačno. Ali vi ste ti koji ruše stereotipe. Zašto? Zato što ste kreativna bića. Zato što ste vi, verujući u sebe, prvo menjali sebe, da biste menjali druge. Eto, to je, što kaže sinoć Rasim Ljajić, kaže, ljudi mogu da vam oproste glup govor, ali nikad vam neće oprostiti dug govor. Dakle, ja sam završio, mili moji. Mnogo mi je drago što ste ovdje i znam šta ste sve vidjeli i s kim ste bili. Mi nismo sad, pazite, to, kako vi kažete, osmislili. Pa osmislili su profesori koji rade, vi koji ste upisali. Vi ste stvorili okolnost po kome je nelogično da vas ne pozovemo. Znate, vi ste proizveli. Vidite kako to jednostavno ide. Znači, postoji neki mehanizmi koji nisu plod milosrđa. Sad smo mi jako dobri što smo vas pozvali. Ne. Naprosto vi ste inicirali akcije drugih. Pa kaže, pa mladi Romi rade na obrazovanju. Izvinite,
moram da ih primim. Moramo upriličiti ekskurziju. Radite na tome iduće godine. Evo, ako budem sekretar, računajte na drugu i bolju ekskurziju. Drugu i u pogledu dana i u pogledu destinacije. Sad smo se dogovorili. Sad do duše ima onaj ako budem sekretar. Ali nije bitno. Važno je da vi kreirate politiku. To se inače u terminologiji zove javna politika. Ona ne zavisi od poslaničke većine, nego ono što bi se reklo kada ono što je van centra, ono što je s polja, kada to počne da pritišće centar. Znači, kada vi pritišćete politiku svojim delima, to je to klatno koje se vraća. Mi možemo da kreiramo politiku, ali bez interakcije ona ne postoji. Zato i jeste javna, ako se zapravo uzajamnom uticaju mi na vas, vi na nas. Ovog puta vi ste uticali na nas i hvala vam. Tako da nije problem u 400.000 ili već koliko. Nije uopšte bitno. Novac će uvijek da se potroši na nešto. Ali je važno da se potroši na prave stvari. I nadam se da ste bili zadovoljni vašim boravkom i da ćemo se vidjeti iduće godine. Ako budem sekretar. Ja se šalim zato što zaista morate se šaliti u politici, jer ja sam profesor pre svega, delit ću sudbinu sa mojom koleginicom, zbog koje ću, moram priznati, zbog koje ćemo menjati pravilnik da to neće biti samo naučnici kada je u pitanju ovih istraživački projekti nacionalnih manjina, nego da će moći i visoke škole da konkurišu. Upravo zbog Roma. Na neki način da se menjaju pravila. Upravo zbog. Menjat ćemo pravila zato što nam je važno da imamo projekte koji govore o jednoj socijalnoj inkluziji Roma. I to je važno da imamo i takve projekte.